Ma znaš šta? Dosta mi je ovaca. Dosta mi je putovanja. Dosta mi je novaca. Dosta mi je sranja. Dosta mi je lonaca. Dosta mi je pranja. Dosta mi je konaca. Dosta mi je tipkanja. Dosta mi je lovaca. Dosta mi je pipkanja. A da bi se shvatilo, ovce su ljudi. Putovanja su nepotrebna. Novac je mjerilo. Sranje je užitak. Lonac je prljav. Pranje je čisto. Konac je moda. Tipkanje je tehnologija. Lovci su zgodni dečki. Pipkanje je seks. Da ovce razumiju.